Mi smo prošli kompletnu proceduru od 10.000 overenih potpisa, ljudi, predato i, ma, Bog je dao tu simboliku, baš da budemo registrovani 17. jula, na dan kad je streljan najveći mučenik 20. veka, general Draža Mihajlović, ali kada je se rođena našeg prestolonaslednika. Znači, tu ima tu i neke simbolike. Nakon toga članstvo je počelo da se uvećava, mi smo počeli formiranje infrastrukture, tu su zaista čestiti i kompetentni ljudi i ako napravimo sada presek, to je, kažem, negde oko 140 odbora u punoj funkciji, posredno, neposredno, u rad stranke u ovom trenutku je involviran oko 50.000 ljudi. Plus, naši odbori u Evropi i Americi, na koje smo posebno ponosni, jer deo našeg programa se posebno, kažem egzaktno, primenljivije na dijasporu. Jer mi moramo, nažalost, konstatovati da je motor našeg razvoja, uslovno rečeno motor, u dijaspori. Tamo je 4 miliona ljudi, tamo su najugledniji ljudi, imamo tamo negde između 4 i 5 hiljada doktora nauka, i dobro je poznato da iz dijaspore putem pomoći porodicama između negde oko 4 milijarde dolara dođe u zemlju. Da, taj deo naše populacije nema. Ministarstvo nekad je bilo, pa to ne znam ni kako je radilo, mi se zalažemo da ono ponovo bude, priznaćete da nije normalno, ali šta je najvažnije, šta je ovdje bila prekretnica? Pre godinu dana s ponosom možemo da kažemo, velika američka televizija, nacionalna NBC, je došla i posvetila jednu emisiju nama, snimila je film o nama, jer je ljudima bilo zanimljivo da se na prostoru bivših komunističkih zemalja formirao jedan pokret koji je dijametralno suprotan od svih onih koji su na političkoj sceni. To je naša dijaspora izuzetno lepo ispratila, jer u toj emisiji smo davali određene odgovore na određena pitanja, ali i kraljevska porodica sama, tako da u ovom trenutku mnogo odbora je u dijaspori. Naš predsednik stranke, gospodin Gojković, malo se našao, ja ga mesecima već i ne viđam, on je dobio silne pozive gde je došao i gde je razgovarao sa našim uglednim ljudima. Kad nam prenese, kad dođe, on samo kaže jednu stvar. Te ljude samo interesuje jedna stvar. Promena sistema, kraljevina, jedna apsolutni mir u zemlji sa standardima koji vladaju u civilizovanim kraljevinama. Ovo više njih ne interesuje. Ovo je način razmišljanja. Da završim ovaj deo uvodni oko formiranja stranke, mi smo kao ozbiljni ljudi, imamo timove, znači u ovom trenutku se zna tačno u stranci ko šta radi, ko je zadužen za ekonomiju, ko je zadužen za pravna pitanja, ko je zadužen za sportska pitanja i sfere kulture, ali da bi došli na ovaj nivo ozbiljnosti, jer smatramo da bi se bilo ozbiljno u politici, morate imati određene reference. Mi smo prvo porazgovarali sa Srpskom patrijaršijom, gde smo im predočili plan i program i tražili smo blagoslov. Da bi dobili tu dozu ozbiljnosti, da bi ljudi znali ko smo mi i šta smo, i ponosni smo na to, dobili smo od Srpskog patrijarha i od patrijaršije. Nakon toga, tražili smo prijem na dvoru, gde nam je kraljevska porodica dala jednu vrstu podrške, da radi moje posao. I odmah tu da razbijem sve predrasude, kralj je nadstranačka ličnost, kralj je nestranačka ličnost, i ovo ne treba vezivati nikako stranku za kralja, ali je dobro da smo mi informisali, da služimo na dobro zemlji, i da jednostavno nijednog trenutka ne želimo institucije da zloupotrebljamo, da pače naprotiv, da institucije znaju šta mi radimo, da smo mi dali plan i program rada i oni su to ispoštovali. Kamo sreće da to tako na taj način rade svi. Uveli smo jedan domaćinski red u stranku. Eto, kažem, to je u ovom trenutku neki presek aktivnosti.